Ako želite da vidite kako sam se potpuno transformisala za svečanu priliku u ovo izdanje, onda nastavite da gledate ovaj video. Zdravo društvo, dobrodošli u moj novi video. Moje ime je Ana, ja sam profesionalni šminker i danas vam pokazujem jedan tutorial za neku specijalnu priliku ili za vaše matursko ili apsolventsko veče. Smatram da je ovaj izgled jako glamurozan ili za neke koji su malo smeliji, možda i za noćni provod, zašto da ne. Počinjemo sa obrvama kao i obično, koristim ovaj flomaster za obrve od Bourjois. I sve linkove proizvoda kao i uvek vam ostavljam u opis videa kako biste mogli lakše da ih pronađete, a uz to ću vam ih pokazivati i u videu naravno. I subscribe-ujte se na moj YouTube kanal ukoliko vam je sadržaj koji vam snimam zanimljiv i koristan. Sljedeće koristim ovu silikonsku četkicu kojom ću uokviriti obrve ovim korektorom. Sad ću vam to pokazati, inače to uvek radim u svakom videu, imali ste prilike to da vidite. To radim najviše iz razloga kako bi obrve izgledale što prirodnije. Evo vidjet ćete sad razliku. Dakle, precizno ih uokvirim četkicom, a potom izblendam ka ostatku lica. I evo vidite razliku, dosta prirodnije i preciznije izgleda desna obrva, složit ćete se. I upravo se dešava slika i prilika situacije kada snimam i ne vidim šta radim. Dešava se, šta da se radi. Nastavljamo sa primerom i vidite koliko sada lice prelepo sija, spremno je za puder. Mešamo ova dva pudera, Healthy Mix Bourjois i MAC Studio Fix. I nemojte se začuditi što će biti puderi dosta tamniji od lica, jer mi je lice dosta svetlije od tela, kao što vidite. Mešam ih na ruci i obavezno silikonskom četkicom, kojom sada krećem da razmazujem po licu lagano. Sada ću sve utapkati beauty blenderom kako bi se to sve prelepo stopilo sa kožom. I evo vidite kako mi je sada ista boja lica i tela. Koristim moj omiljeni korektor. I naravno nastavljam sa blendanjem sa sunđerom, to jest beauty blenderom, kao god vi volite da ga nazovete. Zapamtite da je ključ savršenog tena u blendanju. A zatim paleta korektora koju niti želim, niti mogu da preskočim u bilo kojem tutorijalu. Prelazimo na senke. Koristim ovu svetlu i mat nijansu i četkicu za blend. U ovom koraku je bitno samo da blago osenčimo kapak, dakle ovako kako vam pokazujem. Ovaj korak uopšte nije težak, za početnike samo pratite moje lagane pokrete četkicom kao i na videu. Istu senku apsolutno nanosimo samo na donji kapak i sa znatno manjom četkicom naravno. A sada četkica koja će nam omogućiti veću pigmentaciju jer stavljamo neku šimerastu nijansu. Ovde možete koristiti ili zlatnu ili srebrnu ili rozikastu u zavisnosti od toga kakav nakit nosite ili određene aksesuare. I sada dodajem još malo svetliju šimerastu nijansu kako bi mi onako pigment bio još jači i to prstima, baš zbog pigmenta. Prelazimo na moj omiljeni i najjeftiniji, a najbolji, verovali ili ne, eyeliner, Golden Rose. Maskaru i trepavice ću staviti van kamere, jer to prosto mislim da nikom nije interesantno. I prelazimo sada na konture. Koristim ovu Shade and Light paletu od Kat Von D. Mislim da je ovo paleta koja zaista vredi novca kada smo već eto kod nje, da vam i kažem. Evo ga moje omiljeno rumenilo. Melba od MAC-a. Ne mogu prosto da koristim bilo koje drugo rumenilo i mislim da ne znam kada ću ga zameniti zapravo, zato što je stvarno fenomenalno. Na bolje nisam naišla, tako kad naiđem na bolje, ja ću vam pokazati bolje. Soft and Gentle highlighter, jako poznat i jako lep. Upotpunit će nam ovaj glamurozni izgled, dakle bez highlightera nikako na neko svečano veče.
Za vizualno veće usne stavljamo i na vrh usana i sada se vraćam na ovu paletu za konturisanje. Koristim ovaj zapravo da kažemo kameni puder, ali ovaj najsvetliji za podočnjake kako bih ih dodatno pokrila. Dolazimo do karmina, to je stolovke, ali ne mogu da pronađem koja je nijansa jer sam je toliko koristila kao što vidite. Obavezan korak, skinite puder sa usana ukoliko vam je ostalo nešto i onda krenite tek da nanosite karmin ili olovku. A sad ću vam pokazati fenomenalan, ali fenomenalan karmin od Emine Jahović. Zaista ne mogu dovoljno da nahvalim ovu nijansu i ovaj kvalitet karmina. Ovo je ludilo i ludilo je miris i ludilo je tekstura. Ja sam oduševljena ovim karminom, zaista sve moje preporuke. Ali naravno uvek sa crvenim karminom proveravamo da nam nije ostalo nešto na zubima, pa se tako onda smejemo. I drage moje, ovo je konačan izgled šminke. Ja se nadam da vam se ovaj video dopao i da vam je bio koristan. Ovo je samo jedan u nizu mojih predloga za neku svečanu priliku. Ukoliko vam se video svideo, lajkujte, podelite sa nekim, komentarišite i subscribeujte se na moj YouTube kanal. Hvala svima koji me podržavaju do sada. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro u novom videu. Ćao!